Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u Shenklin. Ne zaboravite razvalite like na ovaj video, subscribeite se naravno na kanal, jer znam da pola vas koji gledate upravo ovaj video nisu subscribeni, tako da razvalite po tom subscribe-u, šta čekaš pre? I naravno, uključite sve notifikacije kako ne biste propustili niti jedan sljedeći klip. Hajmo ljudi da promo za ovaj video da dođemo do jedno 3000 lajkova ako želite još balkanske farme na mom kanalu. I danas ljudi moji, kao što možete vidjeti, nalazimo se ponovo na našoj i balkanskoj farmi. Nas je o tome da smo stali u prošloj epizodi kada smo kupili ovu novu njivu i sredili i trebalo da pokupimo ovo ovde, znači da napravimo bale i to sve. Sad, sa kojim traktorom bismo to najbolje mogli da odradimo? Pa mislim da bi bilo najpametnije sa 570-icom, pošto onako, da kažemo, dosta nije ni veliki traktor, nije ni mali, onako mislim da je tamo za onu našu presu malu što imamo. Šta je ovo bre? 2000 imamo samo. Koji bro ovo traktor bre, šta je ovo? Torpedo. Erik 170. Jel ovdje beše bio 570, 569? Šolo. Šta je uradio Bilmez? Jo, izgleda nam je prodao traktor i kupio ovaj. Okej, WTF brate. Čekaj da vidim, jel valjalo ovo šta? Torpedo RX 170. Okej, možemo da otvorimo ovo. Dobro, dobro, dobro. Da vidimo, nije ovo neko sranje od traktora. Koliko ovo konja ima, brate? 170 konja. Šta? Odakle njemu pare? Kako je kupio ljudi ovaj traktor? A zašto je uzeo ovu boju? Bože ti sačuvaj. Ovo koda je za put, a ne za njivu. Okej, njegov izbor. Sklonit ćemo samo ovo ovdje da mi ne ide prašina. Ništa onda. Radit ćemo sa torpedom, ljudovi moji. Nisam ni znao. Znači, novi traktor na farmi, brz. Torpedo RX 170. Pogledajte vi kolika je ovo mrcina, brate. Ovo je veće od 5106. Au, brate. Koliki traktor sun se ti poljubim. Unutra mi je malo antipatičan. To je nebitno. Spolja mi se sviđa jako kako izgleda. Samo boja mi se ne sviđa nikako. Morat ćemo ljudi da ga nagovorimo da promenimo boju. Mora torpedo da bude zelena. Ne moš mi i naranđastog torpeda. Pa to ne ide. Ne ide, brapane. Eto, napišite vi dole u komentarima koja se vama boja više sviđa, zeleni torpedo ili narandžasti torpedo, tako da mislim da znam kako najbolje da testiramo ovu mrcinu. Nećemo mi ništa da baliramo ili šta ti ja znam. Sad ću da pomerim ovu čezu i idemo mi da nacepamo par drva da vidimo kako on može da tera to. Mada mislim da je jedna čeza ništa za ovu mrcinu. Mogli smo čak i dve, ali mislim da ćemo to i da uradimo. Samo kako ćemo da prođemo ovdje, to još ne znam, morat ćemo s druge strane da idemo. Znači, otići ćemo. Ok, zaglavio sam se. GG. Koja ovdje da se okrenu? Krenem buras kad je ovaj traktor, ovo veliki traktor. Jedno dete pojao traktor. Majke mi, će izađem na televizor, a? A kada? Idemo znači do Šopenzija, idemo da iznajmimo jednu čezu i sa dve čeze, bakiša moj, idemo da nacepamo drva. Zanima me kako će on da tera dve čeze. Jednu čezu znam sigurno da može. Znači, jednu čezu može IMT ovaj 5.3 da tera. Ali dve čeze još nismo probali. To ćemo sada da probamo, a pogledajte kako on cepa, brapo. Sviđa mi se traktor. Pre sam koristio ovaj traktor, tako da znam da je jako dobar i jak traktor. 170 konja nije zezanje. Samo mi se boja ne sviđa nikako. Ubre, što ovdje nešto zeznut put havarija. Ništa, idemo samo pravo. Samo opušteno i oslobođeno. Sad treba skrenemo ovdje levo, ali brate, uff, zeznut dobro uraz. Koliki je ovo traktor, čoveče boži. Još kada budemo sa dve čeze morali da se provlačimo, ala, to neće biti dobro. Ajde, staćemo ovdje, pa ćemo onda u rikverc ući. Idemo samo da iznajmimo još jednu čezu. Evo ga, forest re-equipment. Evo je ovdje, small woodenzi trailerzi. Znači, crvena je, ako se ne veram, ili je gore zelena, a dole je crvena. Uf, nemam pojma, čekaj da vidimo. Znači, zeleno, zeleno, crveno, dobro. Znači, šta je ovo? Ovo je zeleno, to je crveno i ovo je zeleno, ali tako. Te evo, wheel setup, to nas ništa ne zanima. Hoćemo ostaviti, uf, kako ćemo ovo? Pa da, ajde. Uzet ćemo ovako. To je to. Evo je. Idemo sada i zakačimo i da se uputimo ka našoj šumi. Ubrala, brzo pali, čoveče. Šta je ovo? Pa odmah upali. Ovo brže pali od mojih kola, brat. Gle, gle, gle. Ova čeza je za njega igračkica, burez. Znači, ni ne osjeti je, bukvalno. Ogroman traktor, brat. Gle, ovo dve čeze, burazerče. Au. Kako ćemo mi da se provučemo ovdje, ja još ne znam. Ajmo lagano, ajmo lagano. Brate, koja mrcina, e. Ma idi u klinec. Ljudi, ako želite još balkanske farme, obavezno razvalite like na ovaj video. Još malo pa smo stigli, sad kuda ćemo da idemo? Pa ništa, ajde, kad sam već krenuo ovim putem, idemo vuda. Au, kako ćemo sada, brate? Uuu, malo sam se zeznuo, brapo. Morat ćemo okolo da idemo. Aj, jao, Hasane. Da, morat ćemo okolo, ne možemo vuda. Au, sa dve čeze, bome, ovo neće biti lagano. Čekajte, možemo ovdje da prođemo?
pa onda gore negde da odemo. Putem koji smo i došli, pa ćemo od ozgo tamo gdje je onaj silo. Samo moramo to uzmemo ovde. Ajde lagano, ajde lagano. Brate, mili. Ko vozić, brat? Dobre, prošli smo lagano. Idemo sada ovde. I eve nas. Na putu smo. Ako se ne veram, to je negde vamo. Ajde samo lagano. Da ne zakačemo nijenu čezu. Ovde je put katastrofa, brate. Znači, baš je ono havarija. Ovo je naša šuma ovde, ako se ne veram. Onu tamo smo već posekli. Tako da uskoro bi trebali da uzmemo onaj stroj za sađenje drva. A mislim da to sa ovim torpedom i možemo da uradimo. A vidite, znači nema više ničega ovde. I moramo da uzmemo onaj stroj za skidanje panjeva. Ali dobro, o tom potom. Idemo mi da nacepamo drva. Znači, prva žrtva nam je ovo ovde. I ide štilovka. Rokendiše. Ako imamo samo 288. Čekaj bre, sam ja kupio ovu čezu. Nisam ju uzeo na leasing. Da, nisam ju. Ok, imamo dve čeze sada. Dobro, lagano cepamo ove grančice. Ne znam što mi se dešava s likom. Lik mi dobio napade panike. Ok, samo ćemo da isečemo ovaj kraj. To je to. I ajmo lagano da sečemo drvo. Da vidimo koliko otprilike to treba da se iseče. Znači, ima 1, 2, 3. 3 koraka, ajde da kažem. 1, 2, 3. Ovako, tu negde. Tu negde je onako, ja mislim, delamare. Sad ćemo da vidimo da li je to to otprilike. Ma, to je to, brap. Možda malčice manje, ali to je to u principu. Sada ćemo lepo da uzemo ovaj primjerak i da stavimo ovdje, da to bude sve isto, razumijete? Samo ćemo malčice ovako da smanjimo. Ok, lagano, lagano. Još malo pa smo završili sa prvim drvetom. Samo što se moj lik zabagovao u ništa, buraz. Znači, ne znam u šta se ovaj moj lik zabagovao. Nekad ovaj farming stvarno ima problema sa kretanjem igrača i to mi jako ide na živice. Nadam se da će to da poprave u novom farmingu koji izlazi u novembru ili ti u 11. mjesecu. Znači, jedva čekam ljudi da to izađe, to će bude ludilo mozga. Ome, mogu vam reći da ovo nije ni malo naivno drvo. Nije ovo baš malo. Hoće mi sjeći na pola. Ok, ajmo mi to da utovarimo. Znači, prvo drvence je tu. Ovo, šta je ovo, ostala nam jedna grana, ne se seri. Evo ga, ajmo. Prvo drvo da utovarimo, tako. Laganjeze, ok, odlično. Idemo sada drugi balvan. Samo ćemo malo ovo da primaknemo, pošto vidite da nije bilo do kraja, pa da nam ne zauzima prostor. Znači, bolje nisam mogu da isečem brus. Kako sam ja doktor. Ali moramo da napunimo obe čeze, znači baš me zanima kako će da se nosi s ovoliko drveta. Aj samo da primaknemo malo. Zeznuto je jako, jel ko da mi nešto laguje, buraz. Aj, sa mnom da se sigraš, igro. Pade mi drvo. Pa kako uspe sa ramena da mi padne drvo, molim te. Šta sam ja, pa nisam pio još. Još nisam pio. Ja samo pijem i tugu krijem. Ok, opa, opa. Ajde, lagano, lagano. U, ovo je neko nešto debelo, čoveče. Gledaj koliko ovo sušu ti poljubim. Havarija, ljudi, havarija. I sada da ubacimo ova posljednja dva komada. Ove bilmeze malene. Znači, s jednim drvetom mi napuni celu čezu, borez. Ok, džidžara. Onda ćemo sa drugim drvetom da napunimo ovu drugu. Logično. Baš me zanima koliko ćemo, ljudi, da dobijemo para od ove čeze. Ok, to ćemo da zavežemo i idemo na sljedeću čezu. I sjeći ćemo ovo ovdje drvo, zato što nam se može. Uuu, cepa sad, cepa ga. Ne, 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 ne. Uuu, buraz. Ne da je ovo bilo blizu, brate. Znači, pazite ovo, molim vas. Ali sam imao ovdje više sreće nego pameti, majke mi. I opet mi se lik vraća. Aj, igrico, igrico. Nemoj me nerviraš. Gledaj, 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 gledaj. Kako to glatko sada ide. Nema, bre, profi pričica. Tako, i sečemo kraj. I onda, znači, tri koraka, ali tako, jedan, dva, tri. Tu sečamo. Nema, brapo, nema. Profesionalizam. Da vidimo. Tako. A manda vratimo pare koje smo uložili u ovu čezu, buraz. Slučajno sam je kupio, nisam ni teo, ali dobro, mislim, ajde. Sad svakako kad imamo jače traktore, realno možemo da koristimo dve čeze, jel? Ajmo mi to da stavimo sada, da utovarimo, da vidimo jel smo mi to dobro nacepali, to jest isekli. Pa dobro, možda smo malčice preterali, ali dobro, mislim da će moći to lagano da piči unutra. Samo moramo malo da ovo primaknemo i ovo da primaknemo. GG boys. Ovo su već deblji komadi, tako da zato će ih i manje stati, ali mislim da smo GG. Sad ćemo ovo da utovarimo i onda idemo gore u žito produkt to da prodamo i to je to, brapane. Ovo je isto malo duže, ali dobro, nema veze. Neću bez veze da cepam na dva dela kad nema potrebe. Samo malo da primaknemo. A, nema, nema, nema potrebe da se cepa na dva dela. E, to je to. Sad ćemo da zavežemo. Bam, bam, bam. I da vidimo. Znači, utovarili smo. Perfekcija, buras. E, sada da je torpedo zelen, znači ovo bi bilo prelepo. Ali dobro, nema veze. Koliko ja vidim, stavio mu je i tegove na točkove ili možda nije, nemam pojma. Ne mogu tačno da vidim iz ovog ugla, ali dobro, nema veze. Znači, idemo sa torpedom da prodamo ova drva. Koliko ja vidim, on apsolutno nema problema s ovim. Znači, bata ga rokendiše najlaganije, buraz. Znači, idemo po ovom najgorem terenu, bukvalno najgori mogući put i on
ne da cepa, brate, nego ono, ni ne osjeća tlo. Znači, kod idem po oblacima, buraz. Predobro, predobro. Ovo sedište je udobno, brate, mili, imam i ovo za osanjanje ruku. Unutra mi je malo ružan, iskreno, čudno mi mnogo izgleda. Evo, ovdje se, da kažemo, malo muči, pogledajte taj dim što ide iz ospuha, buraz. Ali ono, da kažemo, dve čeze, nije baš lagano, s obzirom da verovatno jedna udara u samo tlo, pošto su jako niske čeze, ali ne znam, možda i ne udara, nemam pojma. A čekajte, to su ovdje prodaje, ali tako? Za malo ne ode na žito produkt, buraz, pa bi se vraćao bez veze. Ok, idemo prvo da prodamo jednu, samo da sklonimo ove lajsne. Znači, prva prodata, 4.500, znači pretpostavljam da ćemo i u druge da zaradimo tako nešto otprilike, 4.500, manje više, znači skoro 10.000, buraz. 5.000, znači više smo zaradili od ove nego... Ok, iako su bila ista drva, znači dobro. 5.000 i 4.500, znači 9.500 smo zaradili za dva drveta. I za ovako kratko vrijeme, znači buraz, ne da se ovo isplati. Definitivno uskoro uzimamo to za sađenje drva, pošto realno top je stvar. A i sada imamo traktor sa kojim možemo tako neki teži posao i da uradimo, jel? Tako da idemo da se vratimo na našu farmu da ostavimo ove čeze. Za sada traktor mi se jako, jako sviđa. Inače ljudi, na početku 9. mjeseca svi streamovi će biti na Trovu, imat ćete link dole u deskripciji i možete me zapratiti tamo. Nešto malo nam fali do 20.000 followera, tako da ljudi, svaki stream će biti na Trovu, čast izuzecima, tako da znate da planiram na YouTube-u samo da rokam videoklipove, jer jednostavno mislim da je YouTube platforma za vide, dok je Trovo za streamove, tako da mislim da ću tako da raspodelim, pa ćemo vidimo kako će to da bude. I naravno, joinajte se na moj Discord, isto imate dole link u deskripciji i tamo ćete uvek dobijati obaveštenja, a ne kao na YouTube-u, nekad nećete, a nekad doćete dobiti obavještenja za sljedeći video ili live-ove, tako da imate linkove dole u deskripciji. Ali fascinantno mi je kako brzo uključi ovaj traktor, znači bukvalno par sekundi mu treba i to je to, brat. A sad, gdje ćemo mi da ostavimo ove čeze? Znate šta? Mislim da bi bilo najpametnije da zapravo ostavimo ove čeze negde gdje lako možemo da ih pokupimo, ovako sa strane negde, lupam na primjer ovdje, da ne smeta mnogo, a da mogu lako da se pokupe, pošto su ipak dve čeze. Evo, ostavit ćemo ih ovdje, samo ću ih ja malo raspodijeliti bolje kasnije, a traktorice ćemo da vratimo tamo da mu je i bilo mesto. I napišite mi u komentarima što mislite o ovom traktoru. Mislim, meni je ono okej, jak je, vidi se da ima snage, ali boja mi se ne sviđa ni malo. Znači, ne stojim ova narandžasta, da je crvena pa ide, ali narandžasta mi nekako za traktor ne ide mi. Evo ovako, sredili smo malo ove čeze, možda bi mi se čak i žuta svidala, ali narandžasta nikako mi ne ide. Uglavnom ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa, nadam se uživali, ako je ne zaboravite roknete like, share i subscribe na kanal, a mi se ljudi moji vidimo u nekom sljedećem klipu ili live. Pozdrav svima!